U Srbiji godišnje od malignih tumora oboli oko 40.000 ljudi, a umre oko 21.000. Među njima su i deca. Danas je prvi dan meseca koji se u svetu obeležava kao mesec borbe protiv raka, pa 1. marta u jutrenjem programu razgovaramo o tome koliko je preventiva ključna u procesu izlečenja, ali i koliko je važno, a teško biti istren u toj odlučnoj bici. Imamo najboljeg sagovornika na tu temu, majku sedmogodišnjeg Kostaje Petkovića, koji je pobedio opaku bolest. Mirjana Stegić-Petković, gošća je jutarnjeg programa. Mirjana, dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Ono što je najvažnije da kažemo na početku i ono što jeste najvažnije je da je Kosta sada dobro. Jeste. Da ste uspešno izlečeni od leukemije. Pa eto, podelite sa nama vaše iskustvo, kako ste kakav ste vi put prešli do izlečenja? Pa evo sada će 5 godina kako smo mi u ovoj priči. Prvi put je Kosti otkrivena leukemija u aprilu 2016. godine, a potom nakon 3,5 godine od postavljanja dijagnoze se desio recidiv, dakle povrat bolesti. Naravno, prvi put je bilo... On ima 2,5 godine. 2,5 godine, jeste. Kosti ima 2,5 godine te 2016. Smo se javili neki zdravstveni problemi jer ukazivalo da se radi o leukemiji? Ne, ništa nije ukazivalo na leukemiju. Čak i sama krvna slika, nisu lekari mogli 100% da tvrde da je reč o leukemiji. Kako ste otkrili? Slučajno. Tako se leukemije otkrivaju slučajno. Odete kod lekara zbog jedne stvari, a oni vam saopšte drugu stvar. Mesec dana je trajala ta kontrola krvi. Ja kao i svaka majka imam taj neki instinkt i prosto sam znala da nešto nije u redu. Iako kažem, Kosta nije imao ni jedan simptom. E, posle kada su krenule temperature, tu onda više nisam imala sumnje i onda je Kosta zadržana u bolnici, postavljena dijagnoza leukemije i onda je krenula hemoterapija. I ukupno godinu i po dana je trajalo lečenje i bili smo mirni od tog završetka lečenja 2,5 godine. I onda je došlo do recidiva, je li tako? Jeste, tako. Bolest se vratila. 2019. 2019. jeste. U novembru 2019. godine smo saznali da se bolest vratila i da nemamo drugog izbora sem transplantacije koštene srži. I to je bilo u Bolonji, je li tako? Jeste, transplantacija obavljena u Bolonji. Evo sad će tačno godinu dana. Kako ste stigli do te bolnice? Uz pomoć Nurdora. Bez Nurdora mislim da tamo ne bismo ni mogli da odemo. Oni su prosto obavili... Da, evo vidimo sada Kostu. Jeste, ovo je iz bolnice. Nakon transplantacije, jako sam ponosna na njega jer obično deca nakon transplantacije ne mogu da ustanu iz kreveta, a vidite njega. On je to sve dobro podneo. On je, Bogu hvala, sve super podneo, nikakve komplikacije nije imao i to je ono što je mene dizalo i što mi nije dozvolilo da ja padnem uopšte. Da, i kako su da uopšte kao mali nosio sa svim tim? Prvi put 2016. godine, dakle, mali je bio. Baš je bio mali. Jeste, ništa nije znao. A drugi put je bio već predškolac. Jeste, bio je predškolac i taman je krenuo da nekako je nastavio normalan život, jer smo se mi opet pazili nakon tog prvog puta, pa nije smeo da ide puno po igraonicama i tako puno da bude u kontaktu sa drugim ljudima. I tamo smo se opustili i tamo je on krenuo da se vraća tim nekim normalnim tokovima i onda opet u bolnicu. E, to je već bilo onako malo teže i imao je sve sveće o bolnici, o tim nekim stvarima. Osetio je da se nešto dešava. Inaka sam ja shvatila da on zaista osjeća da nešto nije u redu, e onda sam ja rekla sad je dosta, sad moram da pazim na njega i da se ponašam kao da se ne dešava ništa strašno. I kako izgleda lečenje? To nije invazivna metoda, ali tako? Sama transplantacija nije invazivna metoda. Da, to je prosto kao, ne razlikuje se od obične transfuzije. Ide u kesi kao za transfuziju krvi, dakle idu matične ćelije, Kosta je bio, mislim, svestan budan, dakle to nije operacija. Da, evo vidimo kako je to izgledano. Jeste ovako izgleda proces transplantacije, dakle Kosta se igra, ništa bez njegovih igrica i džojstika. I dakle proces transplantacije i ovaj kesi je Kostin život. Da, kao što ste i... Ko je bio donor, da, eto da kažemo i to? Ovo je slika, izvinjam se, slika kada smo izašli iz transplantacijonog bloka. Ovo je sve, dakle, u transplantacijonom bloku. Dakle, izuzetno smo bili zadovoljni i srećni što je sve lepo proteklo. Kosta uvek sa osmehom. Ovo je pre transplantacije. Ovo je pre godinu dana dok smo čekali donora. Ovo je bolnica u Italiji. Obično redovno odeljenje, ne transplantacijono.
transplantacioni blok je još veći. Igraonica velika. Zabavljao se jes, tamo. Zabavlja se sa medicinskom sestrom. Kako izgleda vaš boravak tamo u Italiji? Vi ste boli tamo 8 meseci, je tako? Jeste. Sve uključujući transplantaciju i posle oporavak, je li tako? Jeste, jeste. 8 meseci smo bili. Prvo otišli smo u januaru, tada je morala da ide hemoterapija dok smo čekali donora. I kada su javili da je donor pronađen... Donor niste mogli ni vi, ni otac da budete. Nismo. Tako? Nismo, nažalost, ni otac, ja nismo mogli da budemo donori i onda je... Dakle, onda smo morali su da nam pretražuju bazu podataka i da pronađu donora. I, Bogu hvala, pronašli su nam Nemicu. Mlada Nemica, 23 godine i to je sve što smemo da znamo o njoj, da je, da je ženskog pola, da je iz Nemačke i da ima 23 godine. I naravno krvnu grupu smo saznali i zahvaljujući njoj, Kosta je sada izlečen. A ovo je dvorište roditeljske kuće u kojoj smo bili smešteni, gde zaista fantastično da jeste, izgleda. Jako lepo izgleda i zahvaljujući Nurdoru smo uspeli da odemo tamo. Jađeop, što je za nas Nurdor, to je Jađeop u Bolonji. Dočekani smo tako lepo, tako toplo, kao da smo njihov rod, kao da smo izuzetno bliski. Tako su se postavili prema nama. Da, često je i Joland ispred Nurdora i gost u našem jutrnjem programu i već ste spomenuli dva puta. Koliko vam značila njihova podrška u toku celokupnog leča? Izuzetno, od velikog značaja. Prvi put kad se bolest desila i nisam želela ni sa kim da razgovaram, ni sa Nurdorom nisam želela kontakt da imam. I onda sam jedan dan došla Jolika u našu sobu i meni bilo izuzetno neprijatno da je kažem izađi napolje, ne želim da razgovaram sa tobom. I ona je samo počela da priča i ona se toliko Kosti približila i sa mnom je pričala kao da se zaista poznajemo jako dugo. I od tada sam ja krenula da pričam. Jer je ona sama prošla jeste, sa svojim detetom. Jeste. I posle kada se desio recidiv, ona je došla na odeljenje, osetila je potrebu. Prepoznala je da meni još jednoj majci je potrebna pomoć i došla je i pružila nam je izuzetnu psihološku podršku. Novac je prikupljen tako kroz humanitarne akcije za jeste, lečenje. Jeste, hvala svima. Svi su se odazvali, svi su stali uz nas i RTV takođe u svojim emisijama najavljivao razne manifestacije koje su se odigravale u Novom Sadu i zahvaljujući svima novac je skupljen i uspeli smo da odemo u Bolonju. Da, moramo da kažemo, Mirjana, i koliko je važno donorstvo jer je u slučaju leukemije transplantacija jedini lek, pa eto možda je ovo i prilika da pozovemo gledaoce da budu humani i da budu donori, odnosno i da daju krv, ali eto da budu donori koštane srži, što je Kosti spaslo život. Pa. Jeste, velikog je značaja zato što naš srpski registar ima tek nekih možda 8-9 hiljada dobrovoljnih davalaca koštane srži, a recimo Nemačka, kao što je nama, naša donorka bila iz Nemačke, Nemačka ima 4 miliona dobrovoljnih davalaca, što je ogromna razlika, ali prosto ja mislim da to nije zato što naši ljudi ne žele, već zato što nisu dovoljno edukovani i ne znaju šta to znači. Uvek upoređujem koštanu srž sa bubregom. Ne mogu nikako da se porede, ali kada vama izvade bubreg, kada hoćete nekom da donirate vaš bubreg, vi više taj bubreg nemate, ne može novi nikako da izraste. Dok je sa koštanom srži drugačiji slučaj, oni vama uzmu ne sve ćelije, nego samo određene ćelije koje su neophodne, matične ćelije i vaš organizam posle proizvede nove ćelije i vi možete posle tog davanja koštane srži još jednom da date. I možete i još jednom, znači nekoliko puta u životu vi možete da budete donor koštane srži, a da to ni na koji način ne ugrožava vaš život. Zdravlje, da. Jeste, i to ne zahteva sam taj odlazak u Zavod za transfuziju krvi ne iziskuje puno vremena. 10 minuta je sasvim dovoljno da odete, da se prijavite, da vam uzmu jednu epruvetu krvi, da se ta epruveta pošalje u Beograd, da se urade analize i na taj način vi ulazite, kada se odrade analize, ulazite u registar davalaca koštane srži. Jednog dana možda nekom spasete život. Jeste. Ne samo jedan, kažem, nekoliko puta možete da donirate koštanu srži, možete i više od jednog života da spasite. I više jednog života, da. Šta Kosta radi sada? Pa mislim da je Kosta kod kuće i da gleda mamu. Mislim da gleda mamu. Evo si imamo jedno iznenađenje za vas i naše gledaoce. Naša dežurna ekipa je otišla u toku dok smo mi razgovarali, ona je otišla kod vas kući i sada ćemo uključiti našeg Dražena Radulova koji je u vašem dvorištu i vidite ko je Draženov sagovornik, da. Evo mama Kosta, malo je gledao pa onda je izašao sa našim Draženom. Dražene, evo, šta radi Kosta, pozdravi ga od nas iz studija i prenesi nam
trenutnu situaciju iz dvorišta? Evo, kao što ste rekli, mi smo došli ovde kod Kosta, moj drugar Kosta, moj novi drugar Kosta je bio u dvorištu i vozio trotinet. Evo, mi smo došli da ga pitamo da li voli pored trotineta, šta još voli, kojim sportom još voliš da se baviš ili imaš ovde drugare neke u blizini i šta volite da se igrate? Volim da igram fudbal i da igram sa drugarima. Kako se zove ovo tvoji drugari iz komšiluka? Nira, Ana, Gavrilo i sam se setim. Dobro. Ja sam čuo da ti voliš da igraš i video igrice, a posebno jednu video igricu, a to je Fortnite. Puno dece voli to da igre, ja imam sina isto tvojih godina i on to voli. Je li imaš tu, upoznaješ tu puno drugara kad igraš tu igricu? Da. I poznajem puno drugara. Dobro. U školu ideš sad zbog ove situacije, pratiš online. Da li voliš školu i koji ti je predmet omiljeni? Matematika. Jel si dobar u matematici? Da. Mnogo dobar u matematici. Ja sam čuo da znaš malo da govoriš i italijanskog jezika, je li tako? Da. Buongiorno, come stai? Bravo. O, bravo. Bravo. Certo. Bravo, bravo. Dobro. Uskoro treba da ti počne škola, ti ćeš ići da pratiš online nastavu. Mi te nećemo još dugo zadržavati, ti se još malo igraj i kreni u školu. Evo, mama, tvoja mama se nalazi kod nas u studiju, ona je gost. Hoćeš da je pošalješ jedan pozdrav ovako? Ćao, mama. Ćao, mama. Volim te. Hvala. Ja, srce. I tebe, majkica, puno voli. Evo da se vidi, kako mama maša. Evo može mama da maša. Tebe poste. Puno voli. Eto, i poljubac, sjajno. Sjajno. Ne možemo da vidimo kako mama maša, ali mama vidi nas. Hvala ti puno što si odvojio vreme da budeš sa nama. Nadam se da ćemo doći kad budemo slobodno vreme, ja ću doći malo da se igram sa tobom. Može? Može. Može. Naravno. Eto, čuli ste, poštovani kolegi, ja se pridružujem pozdravima Kosti u studiji i njegovoj majci, eto, svim gledalcima, i eto, Kosta je pravi primjer jednog divnog deteta, vrednog, koje voli da se igra, koje voli da uči, i mi mu želimo puno sreće i zdravlja i u budućnosti. Da, Kosta je jedan zdrav i veseo dečak. Jeste, zdrav, veseo dečak, pozdravimo ga mi odavde iz studija, Dražene, prenesi pozdrave. I eto, uživajte ti sad malo tu, eto, ima trotinet, ti sad provozaj malo na trotinetu, ti si sad iskusan tu, kako si rekao, imaš i sina njegovih godina, pa ti znaš kako ti igra igrice, možda ti uvede na Fortnite, to nije, ne bi bilo loše, pa eto, malo onda poslije ćemo propričati i utiscima tvojim. Da, i Kosta uskoro, čekamo i u studiju, vama hvala na izdvojenom vremenu. Da, i vaša priča i tekako, verujem, motiviše druge i daje nadu. Hvala vam još jednom na pozivu. Hvala vam jer ste bili gošće.